Da vidimo, mora neki plus ljudi, znači dosta smo para dali na ovoj srećke, tako da očekujem neki dobar plus. Evo ga, 60 brate, judo jaja, koliko je to? Koliko? 10 evra brate, do jaja brate, majke. Ju. Ja sam siguran ljudi da ćemo biti na kraju plusu. O, dobro, evo policije. Ljudi, moramo da idemo u policiju, da ostane tako da idemo na drugo mesto. Ok, no problem. Ovo su gubi, ovo ćemo baciti. I ljudi, promenili smo lokaciju, znači došli smo na ovu gredu kao neku jer su nas oterali, znači policija je došla i oterala nas iz centra, tako da za sad smo grebali.